Kandidat Demokratske stranke Srbije za gradonačelnika Beograda Aleksandar Popović posjetio je sportski centar 11. april na Novom Beogradu u kome postoji zimski zatvoreni bazen, ali nije u upotrebi. Popović je rekao da DSS i Nova Srbija imaju u planu da u Beogradu izgrade sportske terene u svim delovima grada. Ispred sportskog centra 11. april okupilo se 10-ak simpatizera i članova DSS-a koji su nosili peškire, bademantile i lopte za igru u bazenu. Članovi DSS-a doneli su na bazen i kadicu kao poklon za vlasti na Novom Beogradu da se okupaju pošto zimski bazen ne radi godinama. Ovo je, nažalost, primer loše nedomaćinske brige kada u najvećoj beogradskoj opštini imate zimski zatvoreni bazen koji zapravo ne radi. Beogradu je potrebna i ozbiljna infrastruktura, ali ne samo njena izgradnja. Mnogo češće potrebno domaćinski odnos prema toj infrastrukturi, potrebno njeno održavanje. Beogradu je potrebne velike investicije u predškolski i školski sport koji mora da bude osnova razvoja sporta u budućnosti. To je najvažnije. Od obdaništa do škole, kad kažemo od obdaništa do škole, to je da deca imaju dovoljno mesta u obdaništima, da im uvek bude čisto, da imaju dobru hranu, a da što se naše dece u školama tiče, da više ne bude droge u školama. Danas možete heroin da nađete za 2000 dinara, ali mi to moramo zajedničkim snagama da sprečavamo, kad kažem zajedničkim snagama, sa više čuvara u školama, sa više domara, sa više ljudi koji će da brinu o bezbednosti naše dece. Đilas je istakao da je do kašnjenja završetka radova došlo iz tehničkih razloga, ali da je to dobro iskustvo kako da se grad ubuduće organizuje. Prema njegovim rečima, izvođači radova će morati da plate zbog probijanja roka za završetak radova od 3 meseca. Ono što me ne raduje jeste da kasni nekih 3 meseca zbog svih tehničkih problema koji su postojali i zbog toga svim našim sugrađanima koji žive ovde dugujemo veliko izvinjenje. Da bismo im nadoknadili ta 3 meseca, mi smo napravili jednu sjajnu ulicu, sjajan bulevar u kome će oni uživati, a uradit ćemo još jednu stvar, sredit ćemo sve ove parkiće male koji postoje ovde uz bulevar, prilaze, parkinge. Oni koji su bili izvođači, oni će naravno platiti za zakašnjenje, ali to za naše sugrađane ne znači mnogo. Obilasku bulevara prisustvovao i Darko Ivić, kandidat DS-a za odbornika, koji je s Đilasom došao da proveri koliko je ulica prilagođena osobama s invaliditetom. Da se na licu mesta zajedno sa ljudima koji su odgovorni za ovakve stvari, da se jednostavno u saradnji sa nama obiđe i da se ukaže na sve probleme. Ali drugačije, na kraju krajeva, ni oni ne mogu da znaju ako i mi ne kažemo koji su problemi sve. Ovo je jako dobro, zato što svi Ivičovci oboreni i ovako bi u principu trebalo svuda u budućnosti da se pravi. Đilas je rekao da neće prisustvovati otvaranju bulevara jer, kako kaže, ovakvi projekti ne treba da budu deo kampanje.